I pozdrav svima i dobrodošli u još jedan video. Moje ime je Jovana i danas idem da se nađem sa jednim youtuberom. To je jedan jako zanimljiv momak. Imaćemo o čemu lepo da pričamo. Očekuju nas zanimljive teme. Ja sam u Šapcu trenutno. Treba sad da idem za Beograd. Idemo u jedan restoran. Mislim da će to biti restoran Oliva. Jer tamo nisam nikad bila pa da vidim kako izgleda. I ništa, vidimo se u Beograd. Naravno i Lara ide sa mnom. Nešto je sva smušena. Laro, vodim te u Beograd. Narode, stigla sam u Beograd i prvo sam morala da nađem da mi se napuni telefon, a onda sam se našla sa ovim dečkom. Ćao društvo! Ja sam možda nov na ovom kanalu, ali možda ste me gledali u nekim drugim epizodama. Možda. To je Jovan i on ima svoj YouTube kanal, tako da pričat ćemo posle kasnije malo nešto više. Tu je i Lara, ona je dobra. Naručili smo sad da jedemo. Mi smo pokazali šta smo naručili da jedemo. Nismo. Evo sad ćemo da pokažemo. Ja sam sarmice od zelja, znači definitivno to. A šta si ti beše? I ja sam odlučila na kraju ono drugo, neki tofu pikant sa nekim prelivom, evo ovaj, tahini. Da se vidi. Evo ga, ovo u sredini. Poslije ćemo utiske da kažemo kad budemo probali. Dok nam to spremaju, mi ćemo malo da porazgovaramo. Malo ćemo da pričamo dok Lara dole jede ovu svoju koskicu. Da, dole nam je kuca, tako. Pa kako si, Jovane? Ja, kako ja mogu da budem, čovječe. Znaš kako živim. Kako youtuberski život? Pa tako koji tebi, ono. Ti si malo to pametnije uradilo u početku, ja nisam bio baš toliko aktivan u početku. Tako da sam sad aktivan posle 4 godine, a Jovana je napravila baš onako lep posao za godinu dana, tako da svaka čast. U stvari za više i Instagram i tako dalje. Tako ti si to mnogo bolje razvila, ali dobro, lepo. Učimo tebe. Pa ja od tebe treba da učim za YouTube. A dobro, eto ja od tebe malo. Ajde reci ljudima ovde kako se zoveš na YouTube. Herbal Athlete je moj kanal. Herbal Athlete se piše. Dobro, stavit ćemo ovde. I bavim se nekim kome ne zna, a verovatno Jovanini pratioci neki znaju za me. Znaju te neki. Da, pa uglavnom aktivan život, planinarim, vozim bicikl i ja sam, eto, veganski se hranim, veganski živim, zdravo živim i tako, bio sam kod Jovana u restoranu. To je bilo pre, kako 3 smo rekli, 3 godine. A šta si tad radio? To ispričaj, to. Dolazili su mi ljudi u restoran i još dok sam ja tamo radila, kaže, ja pratim onog dečka što je išao biciklima na more. Ko je dečko? Pa ja njega znam. Išao sam biciklom na more, evo sad je rekla, tako da to je bilo jedan jako zanimljiv put, tako da možete na mom kanalu da vidite kako to izgledalo. Video traje 3,5 sata, ali siguran sam da pravi ljubitelji će ga gledati celog. Reci mi, dobro rekao si šta imaš na YouTube kanalu, a od kad se hraniš veganski? To je ono što ljude ovde zanima najviše. Pa prošlo je 6,5 godina. Duže si od mene. Da, zamisli čoveče. I još pola godine sam izbacivao meso, tako da skoro 7 godina kako sam... A šta si prvo izbacio? Prvo sam izbacio meso, ali sam jeo jaja za svaki obrok. Da zameniš meso i jeo si jaja. Da, i onda sam izbacio, sve nisam ni izbacio toliko jaja, prestao sam onako da ih jedem i onda sam na kraju izbacio jogurt. Jogurt mi je bilo najteže da izbacim, zato što sam pio nekad i po više od litra dnevno. A šta je bio razlog? Pa, znaš šta, pokvario sam stomak bio i to je krenulo često da se dešava pred taj moj kraj takvog života, takvog načina, takvog životnog stila i onda sam rešio da nešto promenim jer par puta sam imao povraćenje i tako još neke loše efekte danima. Da. A recimo, jesi se hranio baš onako nezdravom, standardnom ishranom ili si jeo zdravo, kuvano? Pa, misliš pre? Da. Ne, nisam jeo slatkiše, dugo godina nisam jeo slatkiše i pre toga nisam, uglavnom sam se hranio. Hamburgere i to, ne? Pa, u to vreme, posljednjih nekoliko godina nisam, ali sam znao ranije da jedem uveče i tako dalje, ali posljednjih recimo 3 godine sigurno nisam jeo ništa brzo, tako da, i nisam jeo ni grickalice, ni slatkiše, ni gazirane sokove, ali sam jogurt, recimo, nisam mogao da zamislim dan bez jogurta, tako da, jeo sam uglavnom pahuljice za doručak tada,
da li musli, da li nešto, posle sam saznao. Čak i kad si jeo meso? Da, uvek sam za doručak jeo tako, ali sa jogurtom. Tako da. I onda sam promenilo se sve i trebalo je malo godine da naučim kako zapravo treba da se hranim. U početku kad sam krenuo... Je bilo nezgodno? To je ono kad svi pređu, nezgodno im je da kombinuju sve živo. Se sjećaš kako je tebi bilo tada? Pa nije, znaš, ja sam nekako prosto jeo, ali sam skontao zapravo da mi treba više nutrijenata nego što sam unosio. Zato što sam ja nekako promenio iskreno, pa sam odmah krenuo naglo da trčim, pa sam onda... Ti si smršao? Pa jesam malo, da. To se svima desi. 5 kila sam sigurno smršao. Eto, vidiš. I kad sam izbacio jogurt. Pre nego što sam izbacio jogurt nije bilo, ali kad sam izbacio, smršao sam pa se to vratilo, tako da. I od tada sam super. To je ono što svi generalno, znaš da svi smršaju kad pređu na vegansku ishranu, zato što treba više da se jede. Pa verovatno, mislim, ja nisam imao problem da jedem više, zaista. Znači, ja sam da spremim pirinač ili grašak ili nešto tako i to celu šerpu sam znao da oderem. I onda sad je došlo, naš vremenom se izbalansiralo da baš ne mogu celu šerpu, pojedem pola. Aha, dobro. Zavisi kolika je šerpa. Jel misliš da ti bolje tijelo usvaja nutrijente ili kako, šta? Pa ne, znaš, u početku, pa verovatno i to. Znaš, kad jedeš meso i neku takvu jaku hranu, posle, znaš, kad jedeš nešto tako lagano, gde nema mesa, tebi mnogo više treba da se zasitiš i mnogo brže ogladniš, ali vremenom mislim da se to nekako, da ne moraš toliko baš da jedeš kao u početku. Mislim, ja sam uvek jeo mnogo, tako da... Mnogi ljudi kažu da kad pređeš na vegansku ishranu nemaš snage, ne možeš da budeš ceo dan na građevini i tako to. To baš često u poslednje vreme mi ljudi pišu. To baš nije istina, opet se, mislim, može povezati s onim što si rekla, treba da jedu dovoljno, tako da treba da se napuniš hranom, pogotovo, ne znam, ako se baviš nekim sportovima izdržljivosti, onda hrane treba da jedeš na tonu, bukvalno, jer tu se troši kalorija po 5-6 dnevno, tako da 5-6 kalorija. Tako da, ne znam, treba Ti treniraš? Treniram svaki dan, da, i vozim bicikl, pogotovo kad dođe leto, onda i bicikl, planinarenje i leti i zimi, ali dosta više vozim bicikl preko leta, znači to, eto, videla sad u poslednje vreme. Znači, ali ti imaš i te vežbe, da kažemo, izdržljivosti, ali imaš i ove vežbe snage. A šta radiš od vežbe snage? Ne radiš sa tegovima i to je? U početku, kada sam počeo da vežbam, prvo sam išao u teretanu 2 godine. Mislim, ja vežbam skoro 20 godina, ali prve 2 godine sam krenuo u teretanu. Nakon toga me drugar odveo na kickboks i krenuo sam da radim vežbe sa svojim telom i to sam radio narednih, ja mislim, 15 godina, bukvalno. Da bih sad u poslednjih godinu dana, 2, počeo da ubacujem i malo tegova. Tako da najviše radim sa svojim telom, ali sam primetio da je dobro da se ubaci neke vežbe sa tegovima. Pogotovo početnici i neka vežbe za ramena mogu da se povrede zapravo sa svojim težinom zato što je preveliko opterećenje. Čak najblaže opterećenje vežbi za rame je preveliko za početnika. Tako da je bolje da uzme male bućice i da radi rame. Ali ja ne radim i rame, ali više mrtvo dizanje i tako neke vežbe koje su... Da, to je ono što sam videla na Instagramu. Da. Kad sam šerovala, zato što ljudi, ja stvarno mislim, ja mislim da je to najveći mit jedan. Šta misliš ti, koji je najveći mit na veganskoj ishrani? Pa ljudi misle, kažem, eto, da neće imati snage, da nemaju dovoljno proteina, a znamo, mislim... I generalno čuo si, nije valjda pojela sve, nije ostavila. Čuo si priče, ja sam bio na veganskoj ishrani, ne znam, čuo si priče za one ljude koji su bili po 5 godina, 6 na veganskoj ishrani, pa su kao prestali. Ne znam, sad ne mogu ja da kažem, ne znam kako su oni živeli, tako dalje, ja sam gledao da uvek istražujem, da gledam kako drugi sportisti se hrane, da isprobavam na sebi. Ja mislim da bi svi trebali da isprobavaju na sebi, jer ono što leži meni ne mora znači da će nekom drugom. I neka hrana nekome ne leži, nekome leži. Nekom ne leži da jede baš previše mahunarki, ja mogu da ih pojedem koliko hoćeš. A neko ne može da podnese, jasno. Ali imaš neke ljude koje pratiš da su isto na veganskoj ishrani, a da isto imaju izdržljivost, snagu? Ili ima toga kod nas? Imam nekoliko ljudi u Hrvatskoj pratim, koji se tako hrane i koji super stvarno žive, a ima dosta njih u inostranstvu. Recimo, jedan kanal koji mogu preporučiti je Simet Nutrition. Aha, on je odličan, ja njega obožavam. Da. Meni se sviđa kako hranu sprema i taj njegov život, on ustane, malo radi treninge, malo sprema i jede dosta zeleniša. Jesi vidio, on jede baš zdravo, baš super zdravo. Njega sam, otprilike, ne znam, nekih možda godinu dana sam bio vegan. Naletao sam na njegov kanal i baš mi je bilo zanimljivo da gledam njegov sadržaj, onako gledao sam jedan za drugim videom i naučio sam dosta od njega što se spremanja hrane tiče, nekih njegovih fazona sam pokupio. On je i za vežbanje isto sam pokupio od njega dosta. Da, on što ima to i za vežbanje, a i sprema isto baš zdravu hranu,
znači ne jede ovo brzo vegansko. Ali zanimljiv je ovako lik, pošto, znaš, ono i vozi skate, vozi ovaj, kako zove, bicikl, tako da, znaš... Jel imaš još nekog tako stranog ko ti pada na pamet? Pa sad trenutno ne znam koga sam sad, kad me pitaš, ne mogu da se setim. To ti je ono kao na svadbi kad traže pesmu da naručiš, a ti baš u tom trenutku ne znaš. Pa, znaš šta, u posljednje vreme, pošto sam ja youtuber, više vremena sad provodim da editujem svoj video. Da, jasno. Ali gledam neki drugi sadržaj, gledam neki sadržaj iz prirode, ne pratim samo veganske kanale, pratim i, kažem ti, tako neke trkače, bicikliste, nisu svi vegani, ali recimo pratim jednog koji se zove Vegan Cyclist, tako mislim da se zove, i on je vegan i biciklista, jel da? Da. Tako da on je dobar i on stalno vozi neke duge ture i tako da, eto, od njega sam pokupio neke fazone za bicikl. Da, ima ovi ljudi koji kažu ne možeš da imaš izdržljivost na veganskoj ishrani, a ovi drugi opet kažu ne možeš da imaš snagu kao na veganskoj ishrani, a u principu i jedno i drugo je moguće. Jedno je moguće, ja ono što mogu da kažem... Različita je ishrana svakako, to što ti kažeš više kalorija treba svakako... Pa kalorija da, šta god radiš. Pa da, njima definitivno treba više kalorija nego kad radiš neku snagu, ali ti treba svakako više kalorija ako treniraš, tako da to je nekako logično. Ja stvarno, videli ste Jovanine porcije, ona jede velike porcije, a ja stvarno ubijam kakve porcije jedem, znači ljudi se krste koliko jedem. Znači, ako mislite da su moje porcije veće, ima neko koji više jede. Pa, mislim, prosto volim da, znaš, ako se ne napunim do kraja, nekako nešto sam propustio u životu. Jel planiraš sad nešto da ideš na neku akciju uskoro? Planiram. Evo, na tom kanalu mogu da kažem, moje pratioci ću da iznenadim sa tim. Planiram da idem na kajak akciju. Inače, znaš za moja kajak akcija. Ajde i to da pomenemo. Kako si išao? Si od Beograda do Novog Sada? Nije, kako si išao? Išao sam od Beograda do Smedereva prvo, sa kajakom na naduvavanje, koji zapravo i nije kajak, nego je nešto... Jel bi savjetovao to nekome? Ne savjetujem nikome to da radi. To je bio neki moj bunt, znaš, to je bila 2020. godina, posle svog onog zatvaranja, ja sam nešto tako, nisam mogao da idem u Grčku, teo sam da idem na Hilandar biciklom i nekako sam bio, ne mogu da kažem ljut, ali sam nekako bio razočaran svim tim, setio se da imam taj kajak i rekao, daj da ja odem do mog Smedereva, pošto moji roditelji su tamo iz okoline Smedereva, rekao da vidim da li je to moguće preći za jedan dan. Si vidio da je to neko uradio? Ne, niko nije uradio kod nas. I ja ono što nisam zapravo uradio, taj kajak što sam ja koristio, toliko mu je se povećala potražnja i prodaja, da sam ja samo malo pametan bio da dobijem neki procenat od toga, ali uglavnom mnogo ljudi kupilo taj kajak, ja sam uspeo s tim kajakom da to pređem, tih 60 km je bilo, a onda sam sledeći put, posle mesec dana, odneo taj kajak u Novi Sad i iz Novog Sada se vratio za Beograd, to mi je preselo. Što je još teže bilo? Pa trebalo mi je 14,5 sati, mislim. 14,5 sati. Izvini, a kako napraviš pauzu na sred vode? Pa staneš, prestaneš da veslaš. Ne, moraš malo da... A za spavanje? Pa ne, to je za jedan dan bilo. Dobro, ali kako se ne umoriš, čovječe, da ti se ne prispava? Ti se desilo da ti se prispava? Pa ne znam, ja kad tako nešto zacrtam, idem dok, znaš, ali moraš da izlaziš iz kajaka i lukočiš se ceo. Znači, pogotovo to nije kajak, ti ne sediš kao u kajaku, ne možeš da osloniš noge, ne možeš ništa, nego ti sediš u ležećem položaju. Dobro, a si izlazio u vodu ili ne možeš, ako kreneš u vodu izlaziš, prevrnućeš se, tako da... Uvek si išao blizu obale? Jeste, pored same obale sam išao, kritikovali su me, nisam imao pojas za spasavanje, to su oni prsluk za spasavanje, ali... Si posle nabavio? Nisam. Išao sam inače iz Šapca, znaš da sam iz Šapca išao sa kajakom, ali to je bilo sa plastičnim kajakom. Jesi to snimao? Jesam. Pogledaj. Kad je to iz Šapca? Kako ja ne znam za to? Iz Šapca do moje kuće neki 95 km i to mi je trebalo mnogo vremena. Je li to najveća, najduža ruta? Jeste, ali je bio plastični kajak. Aha, to je bolje. Pa jeste. I tu sam se ukočio, ali dobro. Uglavnom, počeo sam da pričam, sad ti si me povukla da ispričam to što je bilo. Moram da ispričam jer je to... Ko to još uradio, ni niko? Pa, meni je bilo tad, eto, krenulo je taj neki 2020. Našao sam sebi za animaciju i tako, eto. Našao sam se, bilo mi aktivno leto, zahvaljujući tome. A sada su me pozvali na organizovanu turu, zove se nešto skraćenice TID, nemoj sada, nisam baš siguran tačno kako se zove organizacija, uglavnom međunarodna je i to ima dosta ljudi koji od izvora Dunava idu celim tokom Dunava do Crnog mora. A ono što ću ja učestvovati je, otići ću do Apatina i onda od Apatina
preko Bačke Palanke, ići skroz do rumunske granice, što je 400 i nešto kilometara iz 18 dana. A to je sve organizovano. I kajak su mi sredili i tako dalje. Tako da to će da bude... To će da bude, ja mislim da počinje 26. ili 27. jula i traje do 13. augusta. Znači, bit će snimaka, tad? Biće to serija cela, tako da. To mi je za ovo leto. Morao sam da se odreknem puta u Crnu Goru i nekih akcija sa biciklom. Sad vidiš, radim uglavnom neke jednodnevne ili možda će da budu dvodnevne, ali za to se specijalno pripremam. To će da mi bude onako, možda najbolja akcija do sada. Ceo Dunav kroz Srbiju, tako da eto. Jel ide još ljudi više organizovati? Trebalo bi da bude između 100 i 200 kajakaši i dosta njih će da budu čak i iz Nemačke i iz celog sveta će biti ljudi. Znači, kajak, biciklizam, planinarenje... Da, malo teretane, malo 1000 zgibova iz klekova. Ti si baš aktivan, svaka ti čast. Pa ne znam, znaš kako, ljudi me pitaju kako te, ne znam, ne mrzi, imaš i toliko godina, mislim, nemam baš ni toliko godina, ali nisam ni toliko baš mlad, i 38 godina imam, nebitno, ali hoću da kažem, ljudi me pitaju kako te ne mrzi, odakle ti energija, ja ne umem da im odgovorim jer prosto me to vozi. Znači, to je nešto što me radi, vozi. Čekaj, jesi sve to radio i pre nego što si prešao na vegansku ishranu? Pa ne, pazi, bio sam ja aktivan, vežbao sam, igrao sam basket, ali te neke tako avanturističke... Jel misliš da ima veze? Znaš kako, sa promenom te ishrane, pošto to je već bilo kao nešto da kažem radikalno, da ne kažem ekstremno, sa promenom onda sam nekako krenuli da se ruše ti zidovi i onda sam rekao, ako sam to mogao, zašto ne bi istračao polumaraton? Ja čim sam, znači, promenio iskreno, ja sam počeo da trčim, ko lud da trčim i onda se to nadovezalo i na bicikl, i na planinarenje, i na kajak, i na sve živo. Sigurno ima veze to jedno s drugim. Jeste, kažem, ja mislim da je najviše... Jer generalno to šta god menjaš u životu, ako menjaš način života, dešava ti se na više nivoa. Najviše sam oslobodio sa promenom ishrane, jer onda sam skontao, ako je moguće da tako nešto uradim, zašto ne bi bilo moguće bilo šta drugo, tako da eto. Jeste, to je jako važno, lepo rečeno. Da, eto, tako je to, to je bio neki moj put. Kažem, i ranije sam bio aktivna, ali definitivno sa tom promenom je mnogo lepih stvari mi se desilo, što mogu da kažem. Ja ne želim ni jedan dan što se ovako hranim, što ovako živim i nadam se, Bože zdravlje, samo nek posluži sve kao i do sada i do kraja života će biti tako, nadam se. I jesmo pomenuli ono što smo rekli, koliko jedeš, mnogo, a koliko je to otprilike kalorija, čisto ljudi da znaju da predstavu? Jesi merio nekad? Ali imam ja neki osjećaj, koristio sam hronometar par puta, tako da nekih minimum 3000 kalorija, ali mislim da nekad i do 4. Tvoja visina je? 180-82 kila sa trenutno, tako da, eto. Eto, čisto ljudi da imaju predstavu koliko je to kalorija. A ono što moram tebe da navučem malo na treninge, malo ti više da se aktiviraš. Da. To bi ti bilo, to je, ja mislim, jedina slagalica koja ti fali da dopuniš cijeloj toj tvojoj lepoj i zdravoj priči, doktorskoj, da kažem. Jeste, ja da ti kažem da sam počela sad malo da vežbam kod kuće. Stvarno? Ja sam vežbala, dobro je, ja sam vežbala pre, baš dosta i onda sad, pošto imam mnogo obaveza, znaš, teško mi je da uklopim sve, zato što sve bukvalno sama radim, ali sam počela opet da vežbam, što je za pohvalu, tako da... Da, svaka čast, ako ti naravno bilo kakav savjet, bilo šta bude trebalo, možda čak pričao sam ja treba da napravim online, da aktiviram neku aplikaciju za online treniranje, tako da imam 2 klijenta su mi besplatna, uvek, tako da može da isprobaš moju aplikaciju. Sa zadovoljstvom. Da mi kažeš, da mi daš neki, sugestiju, da li ti odgovara, da li ne i tako. Super. Tako spojimo lepo i korisno je ti i ja. Podržavam te u tome, ali da istraješ da napraviš tu aplikaciju. A ti meni hoćemo, a ti meni da malo naučiš oko bašte. Hoću. Pošto ja to dugo hoću, makar čeri u saksiji da gajim. Može. Pošto sam ja sad došla u Beograd, ti sljedeći put dolaziš kod mene. Dolazim, da posjetim Jovanu, da posjetim njenu baštu koju toliko dugo gledam na videima. Ali ne samo da ima bašte, nego ima i izvan bašte. To je upravo eksperiment za ljude koji nemaju bašte. Da vidiš da može i u saksijama. Dobro je, Lara nas zeza ovdje, ne znamo na šta je. Dobro. Ništa, sad ćemo da sačekamo da dođe hrana. Pa ćemo da snimimo malo hranu. I ništa, vidimo se poslije kad budemo jeli. Završili smo sad obrok. Šta radiš? Nije tako strašno, nije zaista. Zaista je ukusno, nije bilo da sam se patosirao. Nije, evo vidite, prazni tanjiri.
Bilo je super. Idemo, Lari gori pod nogama, tako da, to je po šapama. Da, tako da idemo da se prošetamo. Idemo do reke, ja vodim Jovanu do reke, tako da ti ćeš da me pratiš. Sreće i radost. Pa si srećna kuća, jesi li srećna? Jo. A vidi šta imam, a vidi šta imam. Ja, vidi šta imam, vidi šta imam. Eto, tako možeš da je pozoveš, viš? Kako skače, srce te poljubi. Ajde, doći. Iskulirala. Laro, šta si radila? Zašto moraš da budeš svinjica jedna mala? Jeli, dođi ovamo. Šta da se smiješ? Strašno. Ja to 8,5 godina proživljavam. Strašno. Narode, stigli smo do kraja ovog videa. Vidjeli ste da se Lara uvaljala u blato. Strašno, malo sam je kao oprala, ali... šta imaš, Jovane, da kažeš ti? Pa ništa. Meni je bilo ekstra. Ej, meni je bilo super i reci još jednom da li ti se sviđa moj kraj. Da, ovdje je ekstra. Ne znam koliko vidite iza i koliko sam mogla ja da snimim. Mi smo pored reke, inače. Da, i sve zelenilo oko nas. To zelenilo. I nigde se ne bi selio odavde. Tako. Na Keju smo rekli da smo prije na Keju, pa na Novom možda i Beogradu. nismo. Ne znam na kom smo video rekli, na tvom ili na mom. Ali da, na Keju što si rekao, tamo preko puta može da se pređe i tamo je ostrvo. Da, to je ostrvo Ada Međica i tamo ćemo sljedeći put da idemo. Sada je kasno, sada je već 7 sati ili pola 8, ne znam nijak koliko je. Tako da sljedeći put kad Jovana bude došla malo ranije, ja ću Vita da pokupim, idemo sa 2 psa tamo da nam bude potpuno veselo. Ja, to će biti baš veselo. Ako vam se svidio ovaj video, lajkujte ga, subscribeujte se na moj kanal i to je to, vidimo se sljedeći put. Ćao!